Ko zove? Baba? Baba? Alo? Kućeš kurac? Jel zaguljuješ, baba? Da mu uvatiš za pičkovu rutavu. Rutava? Rutava? Ja? Da bi ceo sram te bilo, barabo. Pa teo bi Stojana, moram da... Mrš jebote Stojan i otac i čerka i majka i sna i sve živo što imaš. Baba, znaš šta sam teo ti kažem? Jebem te bagatelova Živko. Imam da ti kažem nešto. Jeba kad nema žutu banku. Imam nešto da ti kažem, baba. Ko te jebe? Mrš! Baba. Kurac da mi sad govori. Govori. Baba. Kurac. Da ti kažem nešto. Dem ti dete krvavo. Da te Bog mučio kad umirao. Kad umirao Bog te mučio i ti mene što mučiš. Baba, samo ti kažem nešto važno. Mrš jebotata, ti da mi kažeš. Evo, da ti kažem nešto. Mrš! Održi! Održi! Mrš! Ludaku! Ti si poludeo do bolnicu pustati materina. Da te pitam. Bolnicu ustati tu sredem i nagovorim puna. Da te Bog muči ovako i ti mene što vrćeš napolje. Bem ti dete krvavo. I majku i oca dok ti dadu ruke to. Stvarno, bem te usta prištu dalje i rak te stego. Rak te da Bog da stego u grlo. Rak te stego. Stego, usta te jebem, da ne pado na zemlji. Stegni me za kitu, baba. Mrš je Bog.